Kakav je ovo miris, ljudi moji? Postala sam ekspert i za retenjski čaj. Našli smo retenjski čaj, doduše nema ga nešto mnogo. Se bere nožem. Znači ne kida se nego sa nož da bi se obnovio. Jer ako ga mi sad iščupamo, sljedeće godine nema šta da uberemo. Kad retenjski čaj se bere? Kad ga ima? Pa ovdje u selo se pojavi tek početkom septembra, a na Retenju bude i pre. Bude krajem jula, početkom avgusta. Evo ga. Evo, pomiriši. Jel pravi? Pa ne znam kako treba miriše kiwi, ali miriše nešto kao origano, ali ne origano, neka mešavina nana, nešto, nemam se šta da uporedim. O, koji miris. A mi ovo nosimo za grdelicu i sve je ispravno obrano, znači nismo vadili iz koren, nemojte i vi to da radite da bi se obnavljalo sljedeće godine.